Marka, to se hvalilo, to je bilo moj kraj. Zamisli žena koja meni, ja gledam klipove gde ona, zamisli ti o, vaćariš se sa drugim muškarcem, on ti stavlja prste u onu stvar, maltene. Za sve to vreme ti ležeš sa mnom uveče u krevet, meni kažeš, jedva čekam da upali moju mašinu za veš, jedva čekam da upali moj Nutribullet, jedva čekam da hranim moje mačke tamo ispred. Ste vi, bre, normalni ljudi, znaš? Boli to? Te, bre, naravno da boli, jebote. Naravno da boli. Znači, ko si ti, ženo? Ja sam njoj napisao preki jedan, ko si ti, ženo, bre, jebote? Koji si ti prevarant, bre, godinama, bre? I onda kad vratiš film, moj život je prethodnih 20 godina ekranizovan maksimalno. Ali bukvalno ekranizovan. Od moje 26. godine, kada sam upoznao Gocu Tržan, moj život je ekranizovan, to je 19 godina. Nema šta se ne zna. Ponos. Ovo izmišljao, ne ponosim se nekim stvarima, nekima se ponosim. Ove izmišljotine, to me ne zanima. Ko je ova žena? Ko je ova žena? Ko je ova žena koja je mene lagala sve vreme? I opet ti kažem, očešala se od mene. Šta sam ja dobio od nje? Ništa. Nisam, eto, ajmo, idemo da živimo kao tamo... A kako je sve kod je napravljao čoveka od tebe, mora da se ubaca? Sve sam lagao. E, pa dobro, tako da. Sve sam lagao. Jer sam nju idealizovao... Jesi zbog nje presta da piješ? Ma, naravno da ne. Zbog sebe, ili sam napravio saobraćeni prek... Pa, uz pomoć, jesam, ali... Kakva bruka. Milane, idealizovao sam. Pa, dobro, to da. Morao sam. Ideš ulicom, treba prođeš... Ja sam tu odrastao, ljudi, jeste vi normalni, bre? Je li ima ovde neko iz Beograda, iz bilo kog grada, iz Kragujevca, iz Niša, iz Pančeva? Pozdrav svim gledalcima koji nisu iz Beograda, koji su sa sela, koji su iz malih gradova, iz malih sredina. Pozdrav svima njima. Jelena Ilić Marinković, kada se pojavila u prvom realitiju. Pozdrav ljudima koji ne mogu baš svi da budu iz Beograda. Jelena Ilić se pojavljuje, radi profil. Ko si ti, kaže on ovako. Ja sam Jelena Ilić. Novinarka. Prvo nisi novinarka, druže. To mora shvatiš ko Ana Čutić. To je bio realit. Rekla je, pa da, ona je prvi put, Miljana je luda, pa je luda. Kaže, ja sam novinarka iz Beograda. I celu sezonu tu su je sprdali. Pitaju je, da li ljubav ili novac? Pogledajte taj snimak. Pre 6 godina. Kamo sreće da sam novac odabrala. Kamo sreće. Rekla novac. A Milana je odabrala suprotno, blam. Bolje da sam odabrala nekog stvarno sa novcem. Ne, ti si odabrala novac. Jel si svesna da taj novac koji ti misliš da možeš da imaš, ne možeš. Pa ti je dovoljan bio novac. Živeću ja onako kako zaslužujem. Hoćeš. Polako. Evo ovako, Jelena može da živi... Ali svojim novcem. Kojim? Šta ćeš da radiš? Evo ja ulazim u reality ponovo. Što je tako malo važno, Ivane? Kako je ovo da je nesposobna? A šta? Pa naravno da je nesposobna. Možda radi u butiku. Ma nije mogla da radi, bre, ni ovo što radila. Ja sam reality učesnik, pa sam reality, ja zarađujem brdo novca, bre, sti lud. Brdo novca zarađujem, bre. Svake godine. Nije dobila ništa iz onog realitija mučena. Kao ni ti. Od čega smo renovirali? Ali ulazi u sledeću sezonu. Naravno da ulazim. Jer šta će drugo? Šta ćeš ti? Ja ću bilo koji pošten posao da radim. Koji? U trafiku. Milone, ja sam sve radila poštene poslove u životu. Koje? Sve. Ja bila i prodavačica, ja radila i u duvanskoj industriji. Koje u duvanskoj industriji? Šta pričaš? Sve poštene poslove u svom životu. Žena prodavala cigare na trafici. Ja nisam radila u trafici. A, to je duvanskoj industriji. Možda je bila duvačka. Kaos je ovdje 0677-300-300. Ja ću vas pre nego što nekoga uključim postati. Bolje nego da nemam za hleb. Uvaj ga bre, duvačice, jedna te ja štedim bre više, majko. O, majko, sveta što začašćavaju. Ja sam budala. Svi se pitaju gde je Vesna, prelepa Vesna. Ti obukla taj sako bre, stavila sad. Janjuša, pasi, Aneli. Evo u čijem krilu je zaspala. Da li je ponovo kod Janjuša? I da li je prihvatila Janjuša porodica pogleda na portalu pink.rs, ovde je luda kuća, dragi gledalci, nisam manje, nisam ne očekivao. Koga ti voliš, ti ne voliš ni Beku, zato mi preti svaki dan sa Bekom. Neće mi da, hoće jedan dan, hoće jedan dan, neće jedan dan, hoće, gledao sam klipove. Sve to imate naravno na YouTube-u, sve te klipove o kojima pričam večeras, kaže Đedović, još svaka mu čast tu, jako je smrad. Pozdrav za Đedovića. Koga je pljuvala celu sezonu. Glupača, glupa, ona šta će mučena, ona će tako još jednu godinu i posle više neće znati gde. Gde kaže Đedović, daj mu Beko, ona kaže, hoću.
I to je taj klip gde ona kaže, ja ću biti na Vračaru, uzet ću stan na Vračaru. Ima klip, ljudi, sad ga gledajte. Kako si ti bolestan. Neke, Bog neka ti pomogne koliko si bolest. Pošaljite Milanu Miloševiću, neka ti Bog pomogne Tanja, sve u životu. Klip, tebi je pomoć Jelena neopadna. Kaže, uzimam stan na Vračaru, blizu Ivana, 5 minuta Milane, peške mi je. Ovo tu, kad je pijan, ovako, i ti uve ovako. Pitaju da li su makazne gradonačelnika u funkciji. Je, znaš? Tanja, molim te, i pa kaže, dobro, da, da, i bila je sam bilo gde, tu gde nađem, branio, ali nisam našla, pa ali nisam tražila branio, bre, bila na poligrafu, bila na poligrafu, to i u parovima, jesi lud? Poligraf, bila sa, Bože, sa nije gradonačelnik. Fanovi. Čiji? Jelenini. Koliko ima fanove? Ja nemam fanove, Milane. Samo mi objasni, Milane. Kažu da ti opala krv. Milane, kao voditelj i član produkcije, kako je moguće da bilo ko bude finalista jedne ovakve sezone realitija, a da niko ne glasa za njega? To nije moguće. Tako da pozdrav svim dobrim ljudima, obzirom da me ponižava. To što je ona krenula dalje i tako će uvijek biti ljudi. Ja pitaju ljudi kako da pozovu iz Austrije, Nemačke. Obzirom da me godinama ponižava, samo da se zahvalim. Ja, kao što sam vam rekao, ja nikome ne dajem broj telefona. Neka budu uporni. Niti Milana Miloševića, niti... Pozdrav svim, Milane, pozdrav svim dobrim ljudima, kogoda su, koji su glasali za mene. Niti sam očekivala, nikada sam ušla, nisam očekivala da imam podršku. Znam da njegova grupa glasa za njega, što bi glasali za mene nikada i nisu. Ali si se bunila. Nisam očekivala, očekivala sam da odem kući još na prvom finalnom izbacivanju kad sam bila podignuta. Uopšte me nije interesovalo finale, nikad se ovo desilo, još me najmanje interesovalo, jer sam čekala da odem kući. Tako da, kogoda je glasao za mene, ljudi, hvala vam. Da li sam zaslužila ili ne, vi ste svoje rekli. Ja sam 16. mesto i mnogo vam hvala na tom. Svaka čast, oboje ste se plasirali u superfinale, to nije mala stvar. Ja sam uvek dobro plasirao. Da čujemo šta kažu gledalci, koga imamo na vezi? Halo, halo! Dobroveče. Dobroveče, s kim razgovaramo? Ja poznam. Jovana iz Beograda. Dobroveče, Jovana, kako ste? Ste. Evo, odlično. Vi, kako ste vi? Dobro sam, evo, hvala Bogu. Evo, jecina Gaga. Kakve super goste imamo, odličan sam. O, super. Izvolite. Veliki pozdrav za vas, Milane. I htjela bih da pozdravim Ivana. Izvolite. A nemojte. Samo malo, molim vas, smanjite televizor i pričajte o slušalicu. Vrlo lako. Naravno. Da, I imam par pitanja za Jelenu. Izvolite. Izvolite. Konkretno i direktno. Dobroveče. Dobroveče. Da se pitam ja, kako to bije žana? Jel bije jako žana? Pa poprilično jako, da. Sam pretučena. A koju nijansu pudera koristiš da sakriješ modrice od žane? Nisam ni uopšte imala modrice, osim ovo na kolenu što mi stoji. Pa kako nisi imala modrice? Ako jako bije, naravno da ćeš imati modrice. Pa nije ni ona imala od mene, imala jednu ogrebotinu ovako na čelu. Pa od tebe ni ne može da imam. Kako mislite, ne može kad ja hoćete da kažete da sam agresivac i da ja će tučem? Aha, vi tučete? Nisam vas razumela stvarno što ste želeli da kažete. A vi tučete isto? Pa da, ja tučem isto, da. Tukla sam. Što? A, tukli ste. A, pa da, pa vidim da nemate kosu, da ste nadogradivali. Ne, ovo se skida, gospođo, ovo je sintetička kosa, služi samo za kiku. Moja kosa je prirodna, prelepa i duga, tako da neću nadograđivati. Pa nemate kosu. Moju? Kažu, nemate kosu. Nemam kosu. Nemate kosu. Kako ste mi, gospođo, ste dobra? Ili imate nešto da pitate osim sad te kose i to? Ne, skepirao sam ja. Pitajte bilo šta što želite. Pustite sad kosu da neko ima, da nema. Kakve to sad ima veze? Pa nema kosu, rastupala je žana. A to mislite, pa tako recite. Aha, dobro, dobro. Dobro, to su milioni gledalca videli što se desilo i ljudi... Nisam razumeo, izvinjam se. Videla sam i ja kako vam je rastupala kosu, pa ste morali da nadograđujete. Ovo je sintetika, skida se sutra. Gospodje, odete kod frizera, ovako vam pletu kosu i dođete sa video. Ne čujemo nikoga. I to kad sam video, neke stvari su mi bile jasne. Moram da vam kažem. Jelena je neko koje je, zbog onoga što je ona radila u parovima, odnosno kad je mene tukla i maltretirala najstrašnije, kada sam ja prelazio preko toga i od nje pravio lavicu ženu. Sreće, pa te 10 ljudi tukla, u isto vreme nikog nisi tužio od njih. A nisam ni tebe. Pa tebe treba da tužim. Neću, ja ne tužim nikoga. Trebao i svih 10 ljudi. Ali to mi je žena. Nikoga. Mene može da bije ko će. Mene niko nije oborio u životu. Ja nokaut nisam doživeo. To da shvatite.
Može samo od mene nokaut. Čim popije gospođo nokaut mu je ništa. Ali nebitno to. Jelena je ta, Jelena je ta koja se zgražavala time kako neko nju udario. Bože, kako je smešna ispala. Bože, kako je smešna ispala. A nisam bila smešna kad si vređao Žani dete i pretio za školu. Da ćeš ga čekati ispred škole. Isto i ti. Da, da. Ja nisam brežao. Tako možete i Jelena, nemojte Jelena. Tebi je govorila da ti neko radi po materici pa si je udarila. I ti si uživao u tome. Očigledno sada govoriš da si uživao u tome. Ne, Jelena, Jelena Ilić. Ja ti si samo, kao Žana, ne znam što si se svađao s njom. Okej, okay. Ja sam uživao u tome ako ste vi kao gledalci Elite ove sezone videli da je Ivan, Jelenin muž, polako ti, branio Jelenu, što kažu svi učesnici koji su bili ove sezone, veruju mi gledalci, koji je skakao na sve ljude. I strašno ih vređao, baš zbog svoje supruge, što je potpuno negde normalno. Pa nisi vređao za razliku od toga, dok su mene vređali, moja supruga se drpala u zatvoru sa drugim muškarcem, na očigled, kamera, a za isto to vreme meni tražila da je obezbedim svake nedelje, kada idemo u prodavnicu, plazmu, slanu, joj Bože. Dve slane. Ljudi, pomozite. Jedna obična. Nema pomozite. Nema pomoći. Samo malo. Samo malo. Obavezno mančmelo. Dobro, obavezno utorak na žurci. Napolju mi to teško obezbediš. Obavezno utorak na žurci. Čokoladu Milku da i kupim. Da, Milane, probudi me kad bude kraj moja. Za to vreme, znači u toku dana, zamisli ti to, molim te. Ljudi, ovo nije za jebancija, ali stvarno ti kažem, ja gledam ovo Šaj Mijun, oni ne znaju šta pričaju. Ljudi, ovo je meni žena. Ovo je brak. Žena koja ti jedno večer kaže, ljubavi, sutra mi na žurci kupi to i to. Kad izađemo, idemo tu i tu. I to večer se drpa sa drugim muškarcem ili mu šalje čokoladicu i poruku koju ja kupujem. Ja na tom ruletu jebenom utorkom pravim pare, pozajmljujem, idem, kao što napolju radim. A ona za to vreme, dok ja stojim ovako za ruletom, ima snimak, ja stojim za ruletom, tu mi žena stoji, ova ovde žena, ona tu stoji i kaže, napravi sad pare. Kako ne možeš da napraviš pare, bre? Kako ne možeš pare napraviš? Tako i kući radi. A za to vreme ovako šutira Uroša nogom, jer tih mesec dana još nije dobila odgovor na poruku gde mu ona kaže, želim te još. Ja pravim pare na ruletu, odlazimo sa ruleta, kažem, ljubavi imamo za sledeću nedelju više od 10.000. Ja najbogatiji u Eliti. Nema ko je imao više para od mene. Pa prodajem cigare, pa daj ovo. Da moja žena ima plazmu slanu, plazmu slatku, mančmelo. Ako nema mančmelo, zašto nije kupio jafu? Zašto nema dve jafe? A gde mi je palenta? A pirinač? Ćemo pirinač. Unevam se sve. Ti si, bre, jedna... Ti si, Jelena, da ti kažem jednu stvar. Nisam planirao da te vređam večeras. Evo i neću. Znam da si... Ne, nije. Pa čavra su nešto drugo. Jelena je jedna... Pa ja ne znam kako sada da je nazovem, ali žena koja je mene... Ne mogu da je poredim ni sa Gocom, ni sa Miljanom. Ni blizu nisu Goca, ni Miljana. To su svetice u odnosu na Jelenu. Ovo je žena za koju sam trebao da znam ono što su mi govorili i u drugom realitiju, da je žena koja je morala da dođe u Beograd jer je proživela i preživela u Leskovcu katastrofe. I da je morala negde da se useli. Nadam se da ćemo čuti gledalce večeras, bar malo. A, nadam se, pa dobro, ti imaš neki plan. Izvolite, slušam vas ja. Rekla je gospođa Jelena da ona zna da se tuče i da se bije, a nije mogla da se odbrani od Žane. Ne, zato što je mučki prišla, kao da vam neko priđe sa leđa iza... Pa tebe... Ja mogu da progovorim, izvinite. Oprostite, oprostite. Pa čekaj, ti si mene mučki tukla. Pa dobro, ako vi opravdavate nasilje... Pa ti si mene mučki tukla dve godine. Onda opravdavajte i moje nasilje ako opravdavate njeno, ali tako? Mi smo iste nasilnice, ali tako, gospođa? Ne, ne, ti si nasilnica. A Žana nije, da? Ne, jeste Žana. Ali i ti si. Žana je nasilnica, ali je uradila to iz...
Jesi ti nju pre toga, da. Uradila je to zato što kad smo ušli u reality, Ivan je rekao da ima oralni seks sa njom, a kasnije pretio na jednom detetu, pa me ona kinjila i mučila svih 6 mjeseci. Što ti rekla? Što prekinuš? Molim? Da li je to samo Ivan rekao ili si ti rekao? Ja nisam ni bila prisutna kada on njoj pretio u garderoberu, videli smo klip Milena, ali tako u klipovima. Nisam bila prisutna. Ja nisam bila prisutna, gospođo, ne znam šta vi mislite. Ali u pravu je Jelena, evo ja sam iskren, Jelena je u pravu, nije to čula. Nikada nikom nisam pretila. Ali, samo 2 minuta pre toga je Jelena bila prisutna kada je Žana nama pretila da će nam zapaliti stan. To je tačno. A, to je tačno. To je bilo nakon toga. Žena hoće da ti kaže da si ti najveća nasilnica koja je postojala u istoriji realitija. To moraš shvatiš. Sekiram se. Ona ne može da shvatim. Sekiram se, gospođo. Pa ne sekiraš. U žalosti sam. Ali to ti nikako ne daje, evo, ja se slažem, da ja imam 45 godina, imam 2 braka, 3 žene, 6 dece, više ni ja ne znam šta imam. I opet ništa. A ne zna, ne zna, da se seti. Ali, nažalost, njenu, imala je priliku, Milane, ali sad bez šale ovo pričam, imala je priliku. Mama, tata, volim. Za koju se ona opredelila. Pa neće ti mama pomoći da uradiš... Da, Ivane, ali nije bila srećna, vidiš ti to. Pa, to ti misliš. Ne, ako je verovatno. Jelena se samo dobro prikrivala. Jelena je htela novac koji nema. Jelena, ja sam ostajala bez dinara u kući. To sam čuo da je pričala, to se nikad nije desilo. Ostavljao me bez jednog jedinog dinara. Ali izvini, kako ja tebe da ostavljam? I kada sam radila i kada nisam radila. Bez jednog dinara. Pošto me ponižava da sam radila u salonu, da sam radila pošten posao, da sam završila akademiju da bi radila taj posao, ponižavao me sve vreme. Evo, pitate žena, po što je prekidaš? A pošten posao da si bila kurva? Sram vas bilo, gospodin. To nisam rekao. Vi to imate neke dokaze. Vas stvarno treba da bude sramota. Milane, evo, odmah je prekidam. Jelena jeste radila 1,5 godina, znači pre moje zadruge 6, prekinula u zadruzi 6 moje da radi, nastavila da radi taj posao koji je radila. Dogovor naš je bio, ljudi, da Ivan, odnosno ja, verujte mi na reč, to je bio naš dogovor. On je rekla šta ćemo da radimo, ja ne mogu da radim za ovu platu i tako dalje. Ja sam bar radila. Jesi, priznajem, ali ja sam reality igrač. A ti do realitya nisi radio 3 godine. Ja sam doktor, ja zarađujem 5 puta više od tebe u realitya. Jelane, 3 godine. Milane, zamisli. Jelena kaže, ulaziš u zadrugu. Ja joj kažem, ovo nam je jedini spas. Muškarac. Mogu sam da joj kažem, tada bre, mrš bre od mene bre, kućeš mi bre kurac bre, u 44. godini, kućeš mi kurac bre, imam ženu iza sebe, gocu tržan, imam Miljanu na leđima, kućeš mi bre kurac ti na gajbi bre. Evo, sad ću i tebe da pljujem, veruj mi. Pa naravno. Pa sve ste to zaslužile, apsolutno. Uživajte u tome, Ivan će vam biti ceo život ta priča. Ivan će biti sramota svih žena koje su ikada bile. Ti ćeš sigurno biti, ti ćeš biti ponos svih muškaraca. Ivan je sramota svoje dece, jer se tebe tvoja deca ide. Ok, neka ti rodiš svoju decu pa neka budu. Neću, evo, neću roditi kao što si mi poželjala. Ne znam da li hoćeš, ali si od mene htela. I verovatno bi ponovo preživio ono što preživljava sada. Hvala Bogu. Hvala dragom Bogu na svemu što imam u životu. Uđi, šta imaš? Šta imaš ti, bre? Lako je da se vratiš na mamu i tatu. Ja nemam mamu i tatu da se vratim. Ja imam taj svoj usrani i jebeni stan o kome ti pričaš, u koji si se klela do pre mesec dana, dok si se drpala sa drugim muškarcem sa burmom na ruci. I čija je veća sramota? Jel moja? Što sam pijanac, što sam alkoholičar, što sam najgori na svetu. Kockar, propalica i alkoholičar. Sad sam i kockar. S kojim si živela 6 godina? A šta si ti? Evo, dobro pitanje, šta si ti? Lažna novinarka, absolvent, ti nizma, ti ćeš da mi kažeš. Ti rekao šta gde ona lažna? Lažna, koji bre, nema, koji absolvent, pa nije. Ma ona priča, ja sam absolvent na višoj trenerskoj školi futbalskoj, što vi normalni, pa se ne hvalim time. Milane, ako nešto znači da je mene to sramota. Evo, ja sam Milane, alkoholičar, propali reality igrač, zaradio sam preko 300.000 evra u realityima. Koliko? Pa preko 300. Daj Bože da krov promeniš na kući. Evo, nisam ga promenio. Zato što je tvoja kosa koštala 500 evra, mašinica 600 evra, usta
380 evra, pa usta ponovo 500 evra, pa još ponovo kad uđemo u elitu 7-500 evra usta, pa trepavice 200. Da bi ljubilo Uroša, toliko si kakva plati. Kakva sramota. Da bi... 380. E, tako. O, kakva sramota, Bože. I šta sad, ja lažem? Ko meni ne veruje? Ima neko da mi ne veruje? Teško tebi je život. A šta je Ivan ostavio? Napiše ona meni namerno poruku pre neki dan kad smo se svađali. Izvini, ja sam uzao 15.000. Zamisli da mi dete ostavio. Ja sam 15.000 potrošio. Pitala me Jelena gdje smo potrošili pare, evo imam sve na računu. Ubila bi se Milane. Ubila bi se ko što je mene ostavljala. Vi se toga plašite. Ubila bi se da imam dete i da me gospodin i muškarac bez dinara ostavljala. Ja bi se ubio, kunem ti se Milane. Na šta bi mi uradila? Jedva bi čekala dete da dobije, evo iskreno pričam, jedva bi čekala dete da dobije, zato je bila i priča se dobije dete. Šta bi bilo? Morš bre budalo jedna bre. Išla bi, živjela bi kod mame i tate sa sestrom. Nebitno gde bi živjela. Sti normalno. One sve gledaju od mene tog, samo to da uzmu. Pa ne kažu. E pa neće više ni jedna. Sada, sve koje hoće da se jave, koje su se javljale, ti ćeš da mi kažeš. Ti, izvini molim te, ja imam 45 godina, ponovio sam ti, dvoje dece. Ti gledaj šta ćeš ti, druže. Ja ti želim sve najbolje. Gledam u kameru. Joj, da nećeš da se ubeš, molim te sada. I onda posle, kada te žena prebila, dolazi Ivan i ti ga nadu. Molim? Koliko vi imate godina? Ko je to pitanje, Milan? Ne znam, ne mogu ošte da čujem s kim pričam ja više. Halo, vi ste sve vreme na vezi. Imam ja jedno pitanje za vas. Pustite Ivana, molim vas. Imam, naravno. Imam ja jedno pitanje za vas. Da li je neko gledao od vas? Meni sad samo navire. Slušaj ovo, Milanče. Jelena ide u zatvor zbog toga što prebija Žanu. Ja u tom trenutku... Prebija. Pa prebijaš Žanu. Na mene nije prebijala, da. Nije te prebijala. Zamisli, oni su nasilje... Ti si bila mene, ti si mene bila, prekidam me. Slušajte ovo, Jelena odlazi u zatvor. Ne znam koliko miliona ljudi u tom trenutku. Kamera, gde je kamera na meni? Nije nasilje, a ja kad sam nju udarila u mutra... Ti si je udarila kasnije. Kažu da je nasilje. Ne, ne, tad si ti prebijala Žanu. Pa znam jedno i drugo je nasilje. Slušajte ovo, Jelena odlazi u zatvor. Ako se dobro razumem. Jelena sa Urošem, on joj gura prste u onu stvar i ona njemu na onu stvar. Pa nismo, udata žena bilo nam je prelepo svakako. To mene zanima, pa naravno ti je bilo prelepo. Jel si to ti? Jer, se kaže. Jel si to ti? Jer. Jel je pitanje. Jelena se vraća iz zatvora. Ja u tom trenutku imam haos. Sa istom tom Žanom, sa malim Urošem. Njen venčani suprug. Venčani suprug. Dobro, Uroš je sahranjivo i... Suprug ti i ti, nego mi smo Ivan i Jelena, Jelena Ilić Marinković, ja pravim kući sanduče, ja pravim sanduče Marinković Ilić, kupujem nova vrata, Marinković Ilić, pa da, kokarići, moja žena dolazi iz tog istog zatvora gde se drpa 5 sati sa drugim muškarcem na televiziji. Prelepo mi je bilo, šta god da smo radili. To znamo. Ali to ti nije opravdanje. Shvati da mi je bilo prelepo. To ti nije opravdanje, bar za mene, za moje kodekse i ono kako sam ja vaspitan. Ti razumeš? Ja razumem. Tebe ne može biti nikada. Ja razumem. Jer se ona zaljubila. Izvini, molim te, ne do Bog da imam nikada... Zavisno si ti zaljubio. Ma ne bi mi se to desilo, to mi jeste stvar. Ja nisam tako vaspitan. On se drpao samo kad je pio. Ja nisam tako... Mi se poslu do vaspitanja? Naravno da je do vaspitanja. Naravno da je do kućnog vaspitanja. Naravno da je do toga da roditelji nisu uspjeli da te negde update-uju, da te negde stave... Znači mama, tata, sestra, babi, deka, polako, neće ništa. Neće ništa. Ti si o mojima pričala mnogo. Imam toliko toga da kažem i ne znam da li ću imati prilike. Imaćeš, naravno, celu noć smo ovde. Imaćeš prilike da budući... 0677-300-300. Da vidimo ko sada ima priliku da komunicira uopšte sa nama večeras. Halo? Čujem i mamu, ali ne. Ujebate, ti si meni psovala čerku u parovima kad si me tukla. Halo? Halo? Dobro večer, s kim razgovaramo mi?